Igor Osimić. Čekam on da mi javi, evo sam slikao kadrove po Mitrovici. Da, da. Sad ću svi snađu više. Dosta je konfuzno, nije tačno jasno kako će se to sprovoditi. Prvenstveno ta nelogičnost u izricanju kazni za nešto za što je rok april sledeće godine. Dakle, dosta je neizvesno, ali je sigurno da je bar u naredne tri nedelje, odnosno do 21. novembra, da će biti izbegnute određene tenzije i ta eskalacija koja se zapravo očekivala za sutrašnji dan. Dakle, jedino što znamo zasigurno je da ne bi trebalo da bude ozbiljnih eskalacija od sutra, osim ako kosovska vlada nije osmislila još neke mere koje bi mogle da izazovu reakciju zajednica koje nije saopštila, jer jesu postojali određene glasine koje nisu potvrđene, ali koje i dalje postoje na društvenim mrežama, a to je da će se od sutra zatvoriti granica, odnosno da KM oznakama neće biti dozvoljen ulaz na Kosovo, ali ja pokažem, to nije zvanična informacija, ali ukoliko do toga dođe, opet se u suštini vraćamo na ozbiljan potencijal za eskalaciju. Znam, to je bro. Mislim to, čisto nek mi daje ovaj iz Srpske, kada mi da sad izjavu.